poslužim kao provodnik, kao neki transmiter bez zadrške, bez stida, bez sujete, bez bilo koje druge namere, osim da budem provodnik između tog grandioznog dela i publike koja je spremna to da sluša. I tu nalazim zaista jedno ogromno lično zadovoljstvo i inspiraciju da radim i ove druge stvari. I mnoge stvari koje čovek u ovoj našoj profesiji radi da bi se preživelo, mnogi kompromisi koji se naprave, na što se pristane, često iz nekih pragmatičnih i banalnih razloga, ja ih lakše podnosim zato što znam da će doći i taj dan, i to veče, i taj trenutak, kad ću ponovo da govorim Andrića za ljude koji žele to da čuju.